asocijacije za seksualno i reproduktivno zdravlje imati za partnere sada i u budućnosti. U njihove snovi nade ustarila se na izvesnost. On prvo vratio iz inostranstva i svima je doneo divne poklone. Rad u inostranstvu želim u svakom. Tvoji roditelji će biti stvarno. Jelena nije ni sanjala da će dečko prodati na... Kad sanjala da će biti prisiljene da rade kao prostitutka. Jelena je uspela da pobegne, ali više nikad neće videti.